Eto. Hvala ti, Milena. Darko, čemu piše portal Pinkres? O svim dušice ovim zadrugarskim dešavanjima. Čuli ste... Ja sam videla, čini mi se, izvini, da se oglasila i Goca Tržan. Bila za portal Pinkres. Jeste, Goca Tržan se oglasila za medije. To su čitavci naši mogli da vide, čini mi se, i danas od tog dana, a i prethodnog dana kada je ta zapravo priča dospela u javnost, kada je Kristijan nju pomenuo u Zadruzi, a takođe oglasila se i Kristina Spalević, Kristijanova trudna verenica. Njoj nimalo ne prijaju priče neke koje Kristijan sada vodi u Zadruzi. Naprimjer, Kristijan je rekao da je vidio da je Snežana odlepila za njim i takođe da je sigurna da bi Maja bila sa njim, da nije Takijeva ćerka. I Kristina između ostalog rekla, preterao je ovog puta, kasno se seti da može da me povredi tim nekim stvarima. Kako sada Kristina, trudna Kristina, gleda na sve ovo i na Kristina izjave? Dobro, nije rekao da bi on bio sa Majom, nego da bi Maja bila sa njim. Ali ja je kao žena potpuno razumem. Eto. Tako da, šta nam je Kristina Spalević rekla, saznajte na naše... O Milena. Da. Podržamo da to je ta ženska solidarnost. Šta Kristina Spalević kaže, počitajte na portalu pink.rs. Takođe, drug Snežane Bogdanović za Pink.rs je otkrio šta misli o njenom odnosu sa verenim Kristijanom. I takođe, pomenuo je njeno iskustvo sa ženama, pošto znamo da se njoj dopada i matora. Mislim, pazi, sviđaju se i matora i Kristijan, pa sad mi to malo i nije jasno. Ali pa drug... dobro, devojka širokogruda. Puna ljubavi, pa da. Da. I njen drug nam je otkrio da li je imala iskustva sa ženama, kakvih iskustava i tako dalje. I šta ona sad tu petlja sa Kristijanom Golubovićem. Tako da i to možete pročitati na portalu pink.rs. I takođe za naš portal oglasila se i bivša zadrugarka, pevačica Sandra Rešić. Kako ona komentariše Marka Markovića, taj kokošinjac, ove devojke koje su u tom nekom... u toj ekipi, žestoko je oplela po njima, takođe progovorila i naravno o matorinim ljubavnim dramama i takođe priznala nam je da li bi zapevala u Anđelovoj kafani posle svega. Tako da i te informacije vas čekaju na našem portalu. I čestitamo Sandri, 5 miliona pregleda na YouTube-u. 5 miliona, da, svaka čast. Sandra, bravo. E, ajmo sada u belu kutu.